meni još više sviđa što se ona bre ne da. Što se ona bre ne da. A to, i naravno, znao mi... Ste primetili da ona i ume da se drži. Kako da ne? Da... Predsednik kućnog saveta, oni najviše to rade i ona Miljana ponekad ima ona... On ne bi volio mi bude snajka, ono, kad je navijaš, on to ne staša. Samo zbog toga. Stvarno mi je žao što su pre svega takvu agresiju pokazali prema Kristini da je to strašno. I naravno, znao mi... Ste primetili da... Ona i ume da se drži. Kako da ne? I da su u tim situacijama dobro i snalazi. To sam teo da kažem. I ona se meni još više sviđa što se ona bre ne da. A to da je bilo pilota, kopilota i tako dalje, to mora se proveri tamo negde da se dokaže. I tako i te priče me nerviraju, ali mi se dopada Kristina što... I voleli biste da vam bude snajka? Voleo bi da se druži s Filipom, da to bude jedno lepo prijateljstvo, pa...